Po poslednjem pozivu Inter-EGIPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, grad Pirot je u saradnji sa opštinom Montana dobio projekat rekonstrukcije i sanacije srednjovekovne tvrđave Kale. Evropska unija dakle finansira realizaciju tog projekta. Projekat je počeo prošle godine novembra meseca i njegovo trajanje 24 meseca. Vrednost ukupnog projekta je nešto iznad 600.000 evra, samo za grad Pirot to je oko 400.000 evra. Ono što je značajno da ćemo u okviru ovog projekta koji podrazumeva kao prioritetnu sanaciju i rekonstrukciju celokupne tvrđave imati realizaciju određenih dopunskih aktivnosti. To praktično znači da ćemo kroz projekat imati radnu grupu koja će, tačnije već imamo, koja radi na tome da se formiraju izložbene postavke nakon realizacije rekonstrukcije tvrđave, kao i radnu grupu za izradu savremene virtualne 3D prezentacije, gde će pomoću savremenih aplikacija i mobilnih telefona svi posetioci i turisti moći kasnije da prate i da gledaju razvoj srednjovekovne tvrđave, odnosno život tvrđave i grada kroz vekove. Ono što treba pomenuti jeste da su radovi počeli 26. juna zvanično. Izvođač radova je konzorcijum iz Beograda sačinjen od tri firme. Ornament Invest Inženjering je vodeća firma, tu su još Jug, Gradnja i Niković kompanija. Oni su dakle dobili posao na tenderu i realizovat će ga u narednih 15 meseci. Projekat je jako kompleksan upravo zbog toga što se radi o radovima na tvrđavi koja je od kulturnog značaja za naš grad, tako da je moralo se angažuje više organizacija, službi, ljudi koji se sve to odlično razumeju da bi se na najbolji način sve to uradilo. Upravo tako, to nisu poslovi koji se mogu završiti relativno brzo, to iziskuje puno vremena, većina poslova se radi ručno i to zahteva i puno znanja i vremena, kao što sam rekao, sve to dakle je pod budnim okom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, koje je ujedno i nadzor nad radovima, tako da za sada to otprilike ide onako kako je planirano. Očekujem da intenzitet radova bude još više pojačan u narednom periodu. Ono što je dobro da se ovi poslovi naslanjaju na one radove koje je grad uradio, odnosno komunalac, uređenjem dvorišta, kanala, tako će to biti zaista nešto jako lepo. Dugi niz godina imali smo praktično lokaciju koja je u potpunosti neupotrebljiva tako blizu centru grada, sada sve polako dobija svoj smisao i ja sam siguran da će tvrđava Kale sa svojim parkom i tekako biti atraktivna lokacija, ne samo za građane iz Pirota, već i za brojne turiste koji će svakako biti.